Mi od prvog dana radimo na tome da povećamo kapacitete i nećemo stati. Radili smo analizu, tek ide sledeći krug da povećamo pre svega iz razloga jeseni i našeg straha da bi tada moglo da dođe do ukrštanja virusa i da tad možemo da imamo ozbiljan problem, želimo da to budemo spremni. A kao što vidite, sada pokušamo da izađemo u susret ljudima, sada se radi preko 90% slučajeva tih ljudi koji hoće testiraju, oni hoće da se testiraju da bi otišli negde u neku zemlju koja traži PCR test da ode. Sve što je u našoj mogućnosti mi ćemo raditi da izađemo u susret, ali ja moram da vam kažem, naš prioritet su ljudi čija klinička slika zahteva testiranje i oni neće čekati, oni će biti urađeni i se rade u bolnicama pa se nose dalje, ali kažem, sve što budemo u mogućnosti da proširimo kapacitete, to radimo svakog dana, vidite naše laboratorije rade svaki dan 24 časa, kupujemo nove aparate, zapošljavamo nove ljude, nastavit ćemo i dalje, tako da ta borba nam i dalje prestoji.